E, tu smo. Dobro jutro, dobar dan, dobrodošli. Emisija Jutro na kvadrat. Moje ime Uroš Markov, naravno dva sata bit ću vaš domaćin. U prvom satu se bavimo estradnim temama, o muzici, kraljevima bakšiša, novim spotovima, novim pesmama. Onda se u daljem nastavku programa bavimo temom da li lepota i moć žene leže u njenom samopouzdanju. I za sam kraj jutarnjeg programa dolazi u goste Vesna Vuklić-Vendi, pa ćemo malo da pretrčimo sve što ima veze sa reality programima, vašarima itd. itd. da ne nabrajam. E sad, kaže estradni kraljevi bakšiša koliko košta najskuplja pesma i čovek koji je napravio ozbiljnu karijeru, ne zbog toga što ga nazivaju naslednikom Šabana Šaulića, nego zbog toga što on ima svoje ime i prezime. Emir Habibović, pevač, dobro jutro, dobar dan, dobrodošli. Dobro jutro, dobar dan i bolje te našao. Kako ste? Dobro, hvala Bogu. Jel pod kontrolom sve, nedavno ste postali otac, malo dete u kući, puno nastupa, radite punom parom. Jel bude naporno? Kad je porodica u pitanju, sve je pod kontrolom. Pa stižem sve pomalo, hvala Bogu. Znaš kako, kad je žena je zadužena za kuću, ja sam zadužen za posao, tako da smo to uskladili da je i njoj lakše za kuću i meni lakše za posao. Bravo. Je li moguće biti ozbiljno veliki umetnik kada je muzika u pitanju, u smislu da radite punom parom i da budete podjednako dobar otac, dobar suprug, dobro dete, mislim, imate roditelje? Pa kad kažeš umetnik, smatram i tvrdim da nisu vremena kao što su bila. To je pod broj jedan. I danas je lako doći do, moram tako da kažem, nažalost, do tih nekih medija da i pesma koja nije dobra ispadne dobra. Bravo. Moram tako da kažem. Pre tako nije moglo. Ili si znao da pevaš, ili je pesma dobra, sve moralo da bude manje i više izgled. Svakom paku. Sve moralo da bude onako kako treba i da bude tada možeš, tada ljudi mogu da kažu i ne da je zvezda, nego da je i umetnik, tada se, kad kažeš umetnik, tada se naziva, možeš da kažeš sada, već mi ovo više nekako liči na reality, neki umetnički show, nego na, a u suštini svaka, moram da kažem, eto, ipak je pesma pobedila bez obzira na sve. Tačno, uvek. Kad je pesma dobra, sve je onda. Zašto sad malo i duže pričam, ali stvarno istinu želim da iznesem gledalcima i svima koji vole i narodnu muziku i neku drugu tu neku muziku. Ona prednjači, da. Turbo folk, moderno. Da. Što se tiče te narodne muzike, kad je kvalitetna pesma, ona traje. Upravo te neke prolazne neke pesme koje traju po mjesec, dva i koji današnja ta neka omladina, moram da kažem, a malo ih je. Tačno. Koja zna da se nosi sa tim. Sa pesmom treba znati da se nosiš i kada pevaš narodnu muziku, ajde neka i ta neka druga vrsta muzike, turbo folk, kao što si rekao, ako znaš da se nosiš, treba prvo imati iz kućnog praga to neko vaspitanje i neki put. I onda vreme što može da uradi, to ne može niko. Znači, vreme i pesma. Bravo. To je tvoj uspjeh. Bravo. Sve ostalo je... Dobro, ali moram da vas prekinem, samo da vas pitam, pošto je nedavno Aleksandra Prijović imala seriju koncerata, ne samo u Beogradu, nego i u zemljama regiona. Da. Mene zanima, uglavnom imamo to pravilo da koliko god da je neko postigao neki uspeh na konto svog imena i prezimena svojih pesama, mi volimo to da osporimo. Šta kažete vi na čitavu priču oko Aleksandre Prijović? Ona je relativno mlada, 10 godina se bavi ovim poslom, ima pesme. Je li vama to bilo iznenađenje da za tako kratak vremenski period napravi toliki i ozbiljan broj koncerata, ne samo u Srbiji, nego šire? Pa, Uroše, ja iskreno ne bih da pričam puno o Aleksandri Prijović, ali ja odmah ću reći zašto. Zato što ja Aleksandru Prijović znam maltene sa svojih, kad je ona imala 16 godina. I družili smo se i sa, mislim, danas smo mi ok i sve to poštujem. Sve to što radi i njen uspeh i prvo njenu porodicu. Aleksandra zna da peva, to je pod broj jedan. I kad stane firma jedna iza tebe, poput Saše Popovića i Brene, to mora da bude sve kako treba. Jer to su ljudi koji imaju iza sebe mnogo što šta, a ispred sebe mnogo što šta. Jer
Ima mnogo ljudi, mnogo i muških vokala i ženskih koji predobro pevaju. Samo je pitanje kojom putanjom treba ići. A tom putanjom koja je išla Aleksandra Pijević jednostavno je nedostižna. Suština je da je Aleksandra Pijević zna da peva. Suština je da Aleksandra Pijević ima mnogo dobre pesme. I sve se to poklopilo. I ona i da hoće da pogreši, da hoće da pogreši, ne da ne sme, nego ima ko to vrati na svoje mjesto. Bravo. Tako da je želim svu sreću, evo, i da završim, da je želim svu sreću i hvala Bogu i radujem se njenom uspehu i neka je sreća prati i njoj i čitavoj familiji. Bravo. E sad, ono što je interesantno, to sam negdje pomenuo u najavi kada sam vas predstavljao, to je da svi govore da ste vi, dakle, emir, naslednik Šabana Šaulića. Sad mene zanima, je li vama više znači to što vas je Šaban kroz život naučio u smislu života ili vam više prija to što vas je naučio negdje kada je reč o pesmi i pevanju? Mislim, šta vam je bolja životna škola, to hoću da pitam. Pa i jedno i drugo. Jedno i drugo. I jedno i drugo. Iskreno, mi smo bili nerazdvojni. Malo u zadnje vreme sada mi to i... Smeta. I smeta. Moram da kažem, iskreno je, svaka kopija je bleda kopija. Niko ne može biti Šaban Šaulić. Da. Takav se čovjek neće roditi ni kao čovjek, ni kao pevač. Sad, što je on mene voleo, privatno kako ja pevam, i možda sam ja preskroman kad pričam ovako, ali ja smatram da pričam istinu. Da. I smatram da treba graditi svoju karijeru sa svojim pesmama, sa svojim glasom. Ja jesam imao pa eto, zadnje, hvala Bogu, dve godine, eto, promenio sam taj neki, od kad sam izbacio pesmu Ljubav ničija. Tad sam rekao sebi da to je izašlo možda pre godinu i po dana, godinu tako ima. Tad sam rekao sebi, od danas ćeš morati da budeš noviti, bez obzira na tvoju karijeru, koliko dugo pevaš, gde pevaš. Jednostavno, ja sam smatrao da sam bio uvek pristupačan ljudima pogrešnim. Šta znači pogrešnim? Tamo gde sam trebao da se pokažem, ipak Šaban Šaulić kad prezentira Emira Habibovića njegovim naslednikom i ja dođem umoran, noć pre toga pio do sedam, ne pio, nego pevao, pio, uživao, radio i ne opravdam onu njegovu reč, to je trajalo godinama. I šta sad ja ovdje treba da pričam? Da sam Šabanom naslednik? Pa ne mogu to nikako. Ljude ne možeš da lažeš. Ali, eto, dao sam, Bog mi je dao još jednu šansu, ne sam sebi, nego Bog mi je dao još jednu šansu i nadam se da ću publici opravdati sve to vreme koje je bilo neozbiljno, moram tako da kažem, jer u svakom sportu je trening bitan i odgovornost. Vi ste bili fudbaler? Pa bio sam, jesam, bio sam golman. Gde su bolje pare, u fudbalu ili u muzici? Pa dobro, lakše je u fudbalu i to je maltene ista stvar. Ista stvar. Kad si u dobre ruke, imaš talenta, možeš da dođeš do uspjeha. Da. A uvijek je i mač sa dve oštrice. Dobro, današnji ljudi su mnogo i zavidni i ovako, sada ne pričam, ima dosta toga. Estrada posebno. Da, pogotovo estrada. Opet, hvala Bogu, sam ja, uvijek sam bio u dobre, imao sam tu sreću da bude među kvalitetnim ljudima, kao što je bio Mića Nikolić. Kompozitor, kao što je bio naravno Šaban Šaulić, pored Jašara Ahmedovskog, Ljube Aličića, Miroslava Jelića po Bugarskoj. To ja nisam davao u javnosti. Značaja? Nisam davao. Jednostavno sam radio svoj posao časno i pošteno. A drugi se kitili perijem tim? Jedan primjer. Ali dobro, Bože moj, uvijek ta neka pravda izađe na svoje, tako da se ja ne brinem što se tiče toga. Bitno mi je da sam ja došao u jednoj normali kad su moje glasne žice u pitanju, što mi je to najveće bogatstvo posle moje porodice, i da priuštim publici i dobru pesmu. Tačno. Jel uz dobru pesmu ide sve na bolje. Tačno. E sad moram da vas pitam, pošto radite punom parom ne samo u Srbiji, nego po Evropi, po svetu i znam da vas... Mnogo traže, mnogo zovu jer imate vrhunske vokalne sposobnosti i dobre pesme. Mene zanima je su tačne informacije u medijima da pevači na svadbama mogu da zarade bakšiš za jedan, pa da kažemo, prosječan stan u Beogradu. Ili su to samo medijski natpisi? Može. Imaju ovako, moram da kažem. Imaju ljudi koji gazde. Dobro.
ili ti neki menadžeri koji, kako sad to da, pošto i ja to radim, tako da ima gazdice lakša to. Primjer, muzika koja košta 20.000 eura. Eto da kažem, da pričam onako narodski, da to svi razumiju. Naravno, da razumiju svi. Ima muzika koja, primjer, košta 20.000 eura, ajde. I ja znam da će biti kod gazde toga gde pravi veselje minimum 10.000 u kasi. To je bakšiš, razumiješ. I to rade menadžeri. To su radili već od, ima 10 godina su uveli taj sistem. I on od gazde naplati 10.000 eura. I njemu gazda garantuje da će biti u toj kasi 10.000 eura, primjer. Znači, gazdu što je trebalo da košta muzika 10.000 eura, 20.000 eura košta ga 10. Jasno. Da me razumeš. Jasno. I tako, a ima, boga mi, ljudi koji ne znaju to i plate sve časno i pošteno, kao što je neka što ste radilo. I tu bude ogroman bakšiš. Znači, sad neki menadžeri tu zloupotrebe, kako uzmu nas, koliko košta, štoliko, izvoli, tvoje, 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 tvoje. I na kraj ispada da je nas gazda sve isplatio, a taj koji je nekim pogodio, on uzme čitav. Jasno. Ali ima ona varijanta da vam domaćin, na primjer, nekog romskog veselja daje mnogo para dok pevate i onda u nekom momentu kad prođe to veselje, para uzima nazad od bakšiša, ne? Ne, ne, to je sve u dogovoru. Ili ostaje menadžeru koji je pogodio, ili se dele po pola. Ako je sad menadžer dobro naplatio, da. Ako je menadžer dobro naplatio, onda može gazda da uzme sve. Dobro, ali kažu, na primjer, da sad vi odete na svoju tezgu, na primjer, sad hipotetički pričam, i dogovorite sa domaćinom da uzmete 10.000 evra za svoj nastup. Dobro. Međutim, on vama kroz bakšiš isplati tih 10.000 evra. Dakle, nema vaša dogovorena cifra za nastup plus bakšiš, nego dogovorena cifra od 10.000 evra kroz bakšiš, i to je to. Pa da, može i to. I tako je, jel? I tako je, da. U suštini, znate kako, kad ja ispunim svoj bonus, koji je, nažalost, uveden tako kako jeste, kako će on, da je mene bitno da imam ko meni garantuje za par, da će on dati kroz bakšiš, da će dati ovako, da će dati ovako. Imaju sistem, primjer, ako ja ne znam ljude, ja, naravno, svoj honorar uzimam unapred. Ako pevam tamo već drugo, treće, četvrto veselje, onda tu nema nikakvih problema. Dogovor, naravno, postoji. I ako vas jednom pozovu na neko svoje veselje, evo, neka to bude, na primjer, venčanje, pa onda posle toga dobiju decu, hvala Bogu, jel vas zovu ponovo? Da, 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 to se stalno dešava. Stalno se dešava. Jer ja se maksimalno trudim. Ja sam zbog toga i slabo bio po medijama. Jer sam maltene svaki drugi dan zauzet. Eto, da ne moram kažem, ali maltene svaki, pogotovo kad dođe juli i avgust, svaki dan. Jasno. Tako da, ono, kako bi se reklo, nema zime. Jasno. A koliko košta najskuplja pesma ovih dana? To što pevate na nastupima, što pevate privatnim proslavama, što je ono što vam ljudi uglavnom traže više puta za noć i kažu, ne pitam koliko košta, samo pevaj tu pesmu više puta za noć? Pa dobro, to su Šabanove pesme, to su Ljubine pesme, to su Snežanine pesme, Zorice Brusnik pesme, to su, ima i dosta njih koji su stvarno pesme kvalitetne. I sada ne brajam, puno se znaš i mnogo ih je, da, apsolutno. Svako ima svoj neki ukus, to je već kreće od dva tamo posle pola noći, ali u suštini ja uvek svoje neko radno vreme ograničim. Jel da? Da, to je uvek tako, jel da bi postigao sve, da ispoštujem i svoju odgovornost prema ljudima koji me plate, prvenstveno glasovno i odmorno, tako da ja uvek dođem i pola sata pre vremena, ali idem tačno kad smo se dogovorili. I to je meni super. E sad, kad radite svoje pesme, je li vama bitno da te pesme koje odlučujete da snimite vi budu pesme koje se vama dopadaju, dakle prvo da lično vama legnu, pa ako se publici dopadnu, dopadnu, ili idete da radite namenske pesme da bude, što se kaže, ono moderno keč za publiku, za slušalce? Ne, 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 ja u suštini radim pesme o moje autobiografske. Tako, maltene to sam radio do, eto, zadnje koja je ispala Suze moje majke. To ćemo gledati, da, slušati. Tu sam pesmu radio jer sam, kao što sam rekao, moje autobiografske pesme su sve. I uvek mi se nudila neka pesma, hteo sam u majci da uradim, uvek nešto majke nema, majka ovo, majka ono. I tako nekako nisam, izbjegavao sam te, majka mi je živa, izbjegavao sam te pesme. Ali sam uradio i spot i pesmu sam uradio baš onako, prvenstveno, kakva je moja majka, ona maltene, mi smo tri brata. I svo nas troje smo nekako
jedan je u Klagenfurt, ja i brat smo ovdje u Beogradu, mlađi od mene, ja sam najstari, i tako da su oni malte ostali dole sami, gdje me i nekako grize neka savest za to. I ajde da ne dužim sada sa emisijom. Dobro, nema veze, vi imate svoju priču, ja pomno pratim. I tako da kad god dođemo kući, ona zaplače, kad god nešto uradi lepo, kad nas vidi i došla mi je tako da se zove pesma Suze moje majke, da se zove pesma i baš sam uradio onako kao uvek kad dođem kući. Naše rituali kakvi su. Kroz spot, je li tako? Kroz spot, je li tako? E, ono što moram da vas pitam, je li bolje, je li bolju emociju pružate, dakle, ljudima koji dolaze na vaše nastupe onda kada ste u potpuno dobroj energiji, u smislu kada ste preraspoloženi i onda kada ste malo sentimentalniji, kad ste, kako se to kaže, malo neraspoloženiji, emotivniji, to hoću da pitam. Pa ja, što se mene tiče, nemoj da me dira niko dok peva. Stvarno? A kad uzmem mikrofon, ja više nisam tu. Da li ja uzeo 1 euro, da li uzeo 10.000? Da. Verujem, ja to ne gledam. Ne zbog toga što ja imam svoje zacrtanu, svoj honorar koji imam, ali ja prvenstveno pevam odavde. Što je danas retkost? Eto. I kad nisam mogao da moram tako da kažem, kad sam umoran dolazio na emisiji, sve, mene manje više bilo briga. Ljudi su govorili, eto, došao promuko, došao. Samo zamerke tražiš. Samo zamerke. Ja za to nisam imario, ali stvari to je stvarno neodgovornost bila moja. Tako da sam odlučio da... Budete odmorni. Da bude za u buduće i odmorni. I oni koji me vole i koji su me voleli da to... da im priuštim, ajte, eto, osmeh na licu. Bravo, to je lepo. Sad mene zanima, jel postoji nešto na što ne biste pristali nikada zarad boljitka svoje karijere? U medijskom smislu, u smislu tabloida, štampe, u bilo kom obliku. Jel postoji nešto za što kažete kad je vaša karijera u pitanju, ne nikako, nema šanse da uradim to i to, da bi bio na naslovnim stranama, da bi prodavao novine, da bi imao bolje gaže? Da, to 100%. Jel? To 100%. Šta je to? Pa ima dosta toga. Mene, evo, to bit ću kratak. Ja u suštini želim da moja karijera ide kroz pesmu, kao što i svaki normalan pevač i svaki normalan čovjek. Jer kroz pesmu, u današnje vreme, ne možeš ništa da sakriješ. To je pod broj jedan. I ako budeš pravio loše, ti ćeš sam sebi napraviti skandal. Ako budeš pravio dobro, dobrim putem ćeš ići. Ako budeš pravio s namerom nekom, pa i to će kad tati izaći na videlo. Tačno. U suštini je samo bitno kakav si čovjek. Tačno. To je najvažnije, apsolutno. Koliko Srbija i zemlje regiona vole ove namenske pesme? Pa onda imamo pesmu koju ćemo vidjeti vašo majci, o otcu, o bratu, sestri. Jel voli Srbija namenske pesme? Voli. Kako Srbija ne voli to? Pa gde pevam ja nego u Srbiji? Da. Ili dijaspora već kad ovaj... Inače, ja sam rodom iz Crne Gore, iz Starog Bara. Koji je divan. Da, si bio? Bio, divan. Super. Tako da, što se tiče Srbije, centar muzike je Beograd. Beograd, bravo. To svi znaju. Bravo. I nemoj da se lažemo i nemoj da pričamo neke... Znači, ja mogu ovako javno da kažem da mi je čast, zadovoljstvo i privilegija biti građanin Srbije, gde se peva i gde se ima mnogo, prvo i da se živi i da se peva i centar muzike i centar svega je Beograd. Jeste. Da se ne lažemo. Tu nema nikakve sujete. Kao što bi sada rekao, gde ćemo na more? Pa tu mi je blizu, Crna Gora mi je blizu. Naravno, Crnu Goru obožavam. Crna Gora mi je blizu. Šta treba da pričam nešto što nije? Bravo. Pa da se lažemo. Da. To je to. Dobro, ali postoje razlika u repertuaru, na primjer, kada pevete u Srbiji, neko privatno veselje u Srbiji, kada odete preko? Pa postoji, zavisi od ljudi. Imaju ljudi od Niša pa do... Od Niša pa taj gore deo, što južnije, to tužnije, kako kažu. Ima tu već druga neka muzika koja se ceni i poštuje. Pa ima Šumadija ovde, pa ima Novi Sad gore i Srem. Tako da ima... Od svega pomalo. Što se tiče Srbije, čekaj, ima sad i ovaj rumunski deo. Dole prema Vršac i tu maltene svaki dan proslave ima. Tako da je, što tiče Srbije, smatram da je muzika raspodeljena na 4 dela. Dobro. Ja mislim da na 4 dela je raspodeljena. I uvek ima i orkestar
i pevači, i pazi, imaju ljudi, ja ovo sve pričam zato što imaju ljudi koji nisu, nemaju pristup medija. Ne to što oni ne žele, jednostavno ne zanima to. Da, da, jasno. Žive neki normalan život, a ozbiljne pare uzimaju. Ja to donekle i respektujem. Dobro, a samo da vas pitam za ovo muzičko takmičenje u Srbiji. Mislim, trenutno su aktualne zvezde Granda, to pratimo na Pink televiziji, pa onda ljudi kažu da je malo i previše tih takmičenja u smislu da su ljudi već prezasićeni, tolike količine pevača koji defilu. Jel vas je previše? U smislu, kroz takmičenja, kroz nastupe, jel ste utisak da je mala bara puna krokodila kada su pevači u pitanju? Baš što se tiče zvezde Granda i tako bilo koje tih takmičarskih, kako da nazovem, emisija, show programa, ja smatram da je to biznis. To je pod broj jedan. A što se tiče puna bara, a mnogo krokodila, mislim da je više bilo pre 20 godina više pevača, kvalitetnih pevača nego što su sada. E, samo da vas pitam, sad svi... Više nerealnosti, nerealnosti je više sada, nego tada nisu bile ni društvene mreže, ni ništa. Pa sada bilo ko može da postane prepopularan, da neku glupost napravi, slučajno da okači TikTok, Instagram, Facebook, ne znam nija više kako se zovu te društvene mreže, on će u roku 24, neke 48 sati imati više pregleda nego neki. Ali ne traju, to je kratkog dana. Pa dobro, ali opet je viđen, nažalost, moram da kažem. To je tačno. Ono što sam teo da vas pitam, a pitanje je bilo, sad mi u momentu stao mozak, nema veze, dakle, bilo je neko pitanje u vezi sa muzikom, ali mene tako mozak ide malo sve na vreme. Da, šta vi volite da istaknete kad je reč o našoj domaćoj muzici? Šta je naš adut kad je domaća muzika u pitanju? E da, to je bilo pitanje. Toliko imamo mladih pevača koji imaju kao ozbiljne karijere, imaju dobre preglede na YouTube-u. Ali kad su privatne proslave, ja primećujem da se samo na tim privatnim proslavama pevaju pesme starijih pevača. Šabana Šaulića, Miroslav Ilića, Nade Topčegića, Ane Bekude. Dakle, oni su svi zvezde na YouTube-u, imaju milionske preglede, nastupaju bog zna gde, a onda kad dođu privatne veselja... A zašto je to? Zato što je malo pevača. Malo pevača. Da. Zašto? Kako malo pevača? Evo, ja mogu da izdvojim sada... Pa ne znam da li mogu pet njih da koje... Ali eto, Aleksandra Pirović, Sloba Radanović, ne znam ko još može da... Evo Milica Pavlović pravi koncert u Beogradskoj areni, ne znam se čuli. Sve se ja to slažem i sve ja to respektujem i upoštujem. Da. Ja pričam o pevačima. Da. Koji mogu da otpevaju sve. Apsolutno. Koji mogu da otpevaju i Sevdah, koji mogu da otpevaju i Šumadiju, koji mogu da otpevaju i Trouble Folk i neku zabavnu pesmu. Dakle, široki spektar. Ne možeš da ih nabrojiš na prste, nema ih. Veruj mi, i zbog toga se i pevaju te narodne stare kvalitete i treba da se pevaju. I ja sam siguran da, eto, Prijovićka, opet moram da se nadovežem na to, ništa nije falš što urađeno. Šta je falš urađeno? Što pevaju, koliko je ona, ne znam koliko ima svojih pesama, ali svaku pesmu ljudi od 15.000 ljudi pevaju za njom. Pa znate li vi ljudi koji je to uspeh? Apsolutno, ozbiljan uspeh. Tako ću isto da se nadovežem. Možda Sloba Radanović ima manje pesama, ali ima manje kvalitetnih i dobrih i dobrom karijerom. Ja karijerom se vodim. Ne znam dalje koga da nabrojem. A stvarno ne znam. Verujem vam. Šta pevate ovih dana za svoju dušu? Koju pesmu? Kad ste sa svojim suprugom, sa svojim čerkom? O, ja to u sebi imam par pesama koje... A inače, moja čerka, sad njima dajem privilegiju, kao nešto gunja, baš sam mi snimao pre neki dan, sve nešto širi ruke, kao ona mi sad priča šta se dešavalo u vrtiću. I tako da ja moram da slušam. Lepo. Da žive i zdrava 100 godina. Jel imate neke nastupe za vikend? Imate, radite puno para, ne samo vikend, preko nedelje non stop. Pa dobro, to kad se kaže punom parom... Realno, pričamo iskreno, radite. Meni svi kažu, Emir radi punom parom i stalno ga zovu. Pa dobro, imam i ja svoje izdatke. Znam, apsolutno. O, što sam htio da kažem. Radim, alterno je da svaki vikend sam zauzet. Bravo. Svaki vikend sam zauzet. Malo se i radujem, jer kao što sam rekao, juli i avgust, ono svaki dan, pa čak Boga mi i septembar kad uhvati. Da. Evo, ove godine je bilo, do kraja septembra je bio haos živi. Isto svaki dan. Ali, mojoj porodici sam, posvećen. Posvećen maksimalno kad sam slobodan. Tako i treba.
tako i treba. Mnogo uspeha vam želim u daljem radu. Mi ćemo sad za kraj ovog intervjua pogledati taj spot o kojem smo pričali, Suze moje majke, pa se vidimo nekom drugom prilikom. Biće novogodišnji program ovde kod mene, tu je Nada Topčagić, Sakana, Biljana Jeftić, tu će biti spektakl. Hvala što ste me pozvali i jedan veliki pozdrav svima u studiju, naravno i kraj malih ekrana, da ste živi zdravi. Da, pozdravite familiju, veliki pozdrav za vas, hvala što ste bili danas sa mnom u studiju. Mi idemo dakle na spot Suze moje majke, Emir Habibović, jedan od kraljeva Bakšiša i čovek koji obara rekorde kada su njegove glasovne mogućnosti u pitanju. A onda se bavimo temom da lepote i moć žene leže u njenom samopouzdanju. Nataša Tomašić, Zembav, Diva Laser Centar, Alisa Jovanović, profesor dr. Dejan Miletić i Milka Ričević, nutricionista. Spot, džingl, pa se vidimo brzo. Može, može. Majko! Suze moje majke, neka Bog ne dozvoli, tugu nek u osmeh pretvori. Suze moje majke, moj su Bog u grudima, sve mi svoje pružila, da si mi živa, zdrava, majko ti, za sina svog, nemoj se brinuti, ali ja znam da od tebe to jače je, za majku si, uvek te. Kod sreće padaju, dok mi se oči njene nadaju. Reči moje majke srce uvek zapamti, samo čovek ostani, da si mi živ.